Govorit ćemo sada o slobodi štampe i izražavanja i to je jedna od osnovnih vrednosti Evropske unije, jer slobodni mediji doprinose razvoju stabilne demokratije. Kakva je danas medijska slika Srbije i kako se budući novinari i urednici pripremaju za to zanimanje, to je tema o kojoj ćemo ovoga jutra da razgovaramo sa Nadom Popović-Perišić. Ona je dekan Fakulteta za medije i komunikacije. Dobro jutro i dobrodošli. I kada, evo, kada sam ja u krajnjoj liniji, iako nemam baš mnogo godina, ali i većina mojih kolega počinjali da se bavimo ovim poslom, niste imali, imali ste naravno fakultet na kojem ste mogli da se spremate za novinarsku profesiju, ali čini mi se da niste imali toliko mogućnosti kao što to danas postoji za televiziju uživo, televiziju, novine, dakle za neku vrstu tih van fakultetskih aktivnosti koje danas i među ostalog i vaš fakultet organizuje. Šta mislite da je najveća prednost ovog vremena, modernog vremena gde nam se sve čini tako dostupno i otvoreno, a kada je reč o mladima i kada je reč o studijama, upravo o novinarstvu? Pa mislim da sad ovo vreme koje pogoduje u stvari razvijenju različitih veština i sposobnosti koje su neophodne kad je reč o novinarima. Imate veliku diversifikaciju, pošto ste pomenuli da ima dosta fakulteta na kojima se zapravo nude mogućnosti da se školujete za novinara, ima dosta toga i sa različitim ponudama. I ono što bi trebalo u stvari da bude po meni najvažnija stvar, bez obzira na tu diversifikaciju, da li se vi usmerate ka radiju, ka televiziji, ka videu, to je da se zapravo stekne jedno ozbiljno opšte obrazovanje. Koje ne može da se stekne u srednjoj školi. I to kad kažem dobro opšte obrazovanje, tu pre svega mislim zaista na tu činjenicu da steknete takve instrumente mišljenja da možete dobro da čitate svet oko sebe. Ali znate kako kažu mnogi, dakle, šta će vam neko veliko predznanje? Danas imate Wikipediju, imate Google, sve što vas interesuje možete da pronađete. Više nema onoga što smo mi radili kada smo počinjali da idete po arhivama, tražite novinske članke. Danas vam je sve to dostupno na jedan klik. To jeste tačno, ali kad to govorite, vi govorite o jednom reproduktivnom znanju. A priroda znanja se izmenila. Znači, ovde je reč o tome kako umrežavate pojedinačna znanja. Znači, da steknete, zato sam rekla, instrumente. Znači, da steknete takve instrumente i sposobnosti kritičkog mišljenja da biste mogli pojedinačna znanja da uvežete kako treba. Nije dovoljno da znate samo neka, to je tačno sve dostupno na Wikipediji i tako, ali to su konkretni odgovori na neka pojedinačna pitanja. Ali da sagledavate svet u njegovoj celini, da imate kritičko i kreativno, odnosno kritičke i kreativne sposobnosti. Jer ako danas postoji nešto na tržištu što bi imalo najveću vrednost, to je zapravo sposobnosti kritičkog mišljenja i kreativnog. Kritičkog zato što bez toga ne možete dobro da pročitate prošlost, a kreativno zato što ne možete da smislite budućnost. Dakle, to je ono što treba da se razvija kad je reč o novinarima. Da, i imamo često iz Evrope, ajde sada da pređemo uopšte na tu temu o kojoj dosta svi pričaju, a to je sloboda medija i izražavanja. Često nam iz Evrope drže i lekcije neke o slobodi medija u Srbiji. Sad, naša zemlja se u tom segmentu po nekim poslednjim istraživanjima Međunarodne organizacije Reporteri bez granica za 2015. godinu sa 67. mesta popela na 59. U regionu ispred je Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Makedonija, Albanija, Grčka, Bugarska. Praktično jedino je Slovenija bolje pozicionirana od nas. Ali da li možemo mi uopšte danas da pričamo o tome da postoje mediji koji su nezavisni u Srbiji? Pa iskreno da vam kažem, to važi i za Evropu, bez obzira što načelno govorimo, dakle, o slobodi medija. Kad se u Evropi govori o slobodi medija, onda se pre svega misli na odsustvo političkog uticaja. Međutim, zaboravlja se da postoji uticaj kapitala. Jer u današnje vreme, gde uglavnom najveći broj medija ima privatnog vlasnika, sasvim je jasno da uticaj vlasnika kroz novac ili kapital koji poseduje ne može biti tako neutralan kako bi se moglo činiti. Naravno da postoji težnja i da je neophodno da se smanje ti uticaji najmanje što je moguće. Ali to je gotovo... Ko treba njih da smanji? Da li sam vlasnik televizije, ako pričamo o privatnom mediju, da li sam vlasnik televizije treba da bude dovoljno svestan da sve prođe, pa i taj kapital koji je stigao u jednom trenutku
da će doći i čekat će se neki novi, ili vlasnik uopšte ne treba da se bavi uređivanjem televizije? A ne bi trebalo. Zato postoje mehanizmi, upravni odbori, znači postoji čitavna jedna hijerarhija u administraciji. Ali ja mislim da je tu uloga novinara također važna. Jer, znate kako, način na koji će novinar prezentirati jednu temu, pa čak i da postoji neka ideja šta bi trebalo ili šta želimo, ipak zavisi od veštine novinarske prezentacije. Znači, koliko može novinar sam da bude najviše objektivan, odnosno da pokuša da što više teži istini, a da što manje bude prisutna to što se danas vidi kroz novine, ako bismo sad poredili, a to je ta težnja za uticajem i moći koju bi mogli mediji da imaju. Jer živimo u svetu koji je oblikovan prema medijima. Dakle, mediji imaju značajnu moć. I mi bismo mogli sad, kad bismo pogledali novine kod nas ili televizije, da prepoznamo stavove koji se zauzimaju, bilo da su... I to vrlo kristalno jasno ih prepoznaje. Kristalno jasno, ne možete, jeste. To ne bez greške, da. Da, bez greške. Tu nećete pogrešiti. Znači, iz nekoliko puta gledanja vi ćete jasno vidjeti koji su stavovi. To je zapravo nešto gde objektivnost samih novinara mora da bude jako visoka. Zato se opet vraćam na ovu priču o opštem obrazovanju, odnosno o, kako da kažem, načinima na koje se tretira jedan problem, znači i tema. Ti instrumenti su jako važni. Kada se priča uopšte o novinarima i urednicima u današnje vreme, dakle, ko su ti mladi ljudi, kojih obrazovnih sposobnosti koji prvo dolaze i ulaze u ovaj posao, a kasnije i šta zatiču na terenu? Pa da vam kažem, ovo moje iskustvo sa studentima koje imamo na fakultetu i uopšte mojim bavljenjem time, prvo pokazuje da najčešće u samim medijima se ne traže diplome. Traže se možda i neke druge sposobnosti, što je jedna od, po meni, grešaka. Ne zato što bez završene... To je tačno, ne traže vam diplomu, ali se prosto podrazumeva da je imate. Naravno. Ali šta hoću da kažem? Nije neophodno, naravno, vi uz to što ćete završiti fakultet morate da ste razvili određene sposobnosti i tu nema nikakve dileme. Međutim, obrazovanje je neka vrsta ulaznice u taj svet. Vi se posle tek razvijate. Ta ulaznica treba da vam obezbedi taj osnovni prag objektivnosti, težnje za istinom, određenih, kako da kažem, vrednosti koje ste morali da steknete na fakultetu. Zbog toga su bitni fakulteti, jer fakultet nije samo mesto obrazovanja, nego i mesto razvijanja vlastitog identiteta. Mi smo pre jedno dve godine na praksu primili nekoliko mladih ljudi sa FON-a i sa FPN-a. I onda smo pričali o tome, zato sam to pitanje i postavila kao prvo pitanje. I onda smo pričali o tome, to su mladi, obrazovani, divni ljudi, ali bez ikakvog novinarskog iskustva, iako su imali neku vrstu prakse na fakultetu. E sad, s jedne strane, nama je to bilo čudno, a s druge strane je to dobro. Dakle, zato što vi praktično nekoga koji ima odlično predznanje o kojoj vi pričate, oblikujete ga i specijalizujete ga za neku oblast ako prepoznate da bi to moglo da bude koristan kadar na televiziji. Ali vi ste potpuno u pravu. Otud mi, recimo, na fakultetu imamo nešto što se zove TV Akademija. Dakle, oni prođu kroz rad... imamo i radio. Dakle, oni prođu kroz živi rad, ako tako mogu da kažem. Znači, naprave emisiju, emisija doživi analizu, ocenu, ispravljanje i sve što treba. Dakle, da nauče kako će se ponašati pred kamerom ili na radiju ili, recimo, kad je reč o nekoj od agencija. I tu mislim da ste vi u pravu. Znači, obrazovanje mora da bude, to što nude fakulteti, mora da bude povezano sa praksom. Dakle, da opšte obrazovanje, da dobro obrazovanje, da sposobnosti kritičkog mišljenja, ali u isti mah i praksi. Šta im kažete mladim budućim novinarima? Jel im kažete morate da se specijalizujete za neku oblast? Mi kada smo počinjali da radimo, znalo se, dakle, ili ćeš se baviti politikom i biti u informativnoj redakciji, pa tu naći opet svoju oblast u okviru informativne redakcije ili ćeš otići u neku drugu redakciju zabavnog programa, filmskog programa, kulturno-zabavnog programa. Dakle, bilo je dosta opcija, ali si prosto morao da se opredeliš i da znaš zašto si
došao. Danas mi se čini da onako, svi svaštare. Danas svako može da prati od, ne znam, političkih tema, skupštine do kulture i filma. Dakle, da nije važna ta specijalizacija koja je možda i osnov za dobrog novinara. To je tačno, ali sad nisam sasvim sigurna, a to vi možda malo bolje znate, mislim da ipak jedan novinar mora da prođe kroz niz redakcija. Znate, kad sam ja počela... U početku, naravno. U prvih šest meseci smo svi prošli kroz sve redakcije. Da, tako sve je, da zna. To je tačno, da. A onda ipak da se shodno svojim afinitetima opredeli to, za jedno. Ja kad sam počela da radim u Institutu za književnost, morala sam da prođem kroz sve opcije, sve departmane, jel? Da steknete uvid. A za, opet pa naše prvo snimanje je bilo Skupština Srbije. Jel da? Kad smo došli na Dekata televiziju tada, da. E pa, ipak, to je neophodno, a onda naravno da se opredeljuju. Ali što također primećujem kod studenta ili kod onih koji dolaze na fakultet TREK, da su svi nekako zainteresovani za to što bismo zvali zabavom. Jel, to im se čini da nekako donosi najveću popularnost ili ta slika o svetu. Jel, vezana je za to. I na pitanje na prijemnom ispitu, kad biste se bili u elektronskim medijima, gde sebe vidite ispred kamere ili iza kamere? Jel? Jer možete biti i urednik, možete Naravno, biti... Naravno, ima toliko poslova, toliko poslova koji interesantnijih od ovog, da. Najčešći odgovor glasi ispred kamere. Tako da, a sad se opet vraćam na medije. To je odgovornost novinara. To je odgovornost novinara da vrednuju i šta se, koje se vrednosti zapravo, kako da kažem, komuniciraju mladima. Kada bi trebalo da pričamo o srednjoškolcima i kada bi trebalo sada da birate, prosto da pravite selekciju neku mnogo strožiju nego što je to danas selekcija, kako bi trebalo da izgleda i koje sve predispozicije bi trebalo da ima jedan mladi, svršeni srednjoškolac da bi došao na vaš fakultet, da biste ga vi kasnije oblikovali, obrazovali i poslali televizijama, radiostanicama i novinama na raspolaganje? Pa pre svega visoku dozu pismenosti. Dakle, kad kažem pismenost, tu ne mislim samo na pismenost u ovom klasičnom smislu te reči, jel, gramatika, nego pismenost, da je čitao dovoljno, da je dovoljno načitan, što se je danas retko dešava. Znači da ima taj odnos prema tome što je. Ali bitno je šta čita. I naravno šta čita, jer kad pitate šta čita, ja najčešće ne prepoznam te autore koje mi ove navode. A još jednu stvar, a to je dobar stepen zapažanja. Znate, novinar je neko ko mora i detalj da vidi, jel da? Znači, radoznalost, znatiželja. Da. Dovoljna motivacija, naročito motivacija. Motivacija za to da se neke stvari prihvate, ali to dobro zapažanje za detalj, da se isceline, jer oni dobiju zadatak između ostalog na prijemu jedan da iz jednog teksta izvuku neke detalje. To je ta prva vežba koju imate. Evo ti tekst i daj mi naslov, daj mi vest. Upravo to, da, šta je vest iz tako jednog teksta ili šta može sve biti vest, jer ne mora biti samo jedna. Pa ne mora, tačno. Da. I tu se zapravo vidi dobar novinar. Kako prepoznaje, šta bi moglo da bude. I još jedna stvar koju mislim da mi nešto nemamo u svetu novinarstva, nekada je to postalo, to su komentatori. Znači oni koji bi vodili rubrike i svake nedelje ili nemam pojma svakog dana se pojavljivali komentatori. To je već jedna, kako da kažem, veština. Mi ih pripremamo za tako nešto. Sad, da li takvog prostora dobiju ili ne dobiju, to ne znam, ali eto, trudimo se. Da, i šta biste vi voleli da vidite da je uradio novi ministar prosvete? Ha, ja bih volela veliku reformu. Veliku reformu obrazovanja. I sad ako baš tu mogu da kažemo, kad je reč o visokom obrazovanju, mada i nešto, pre svega srednja škola zahteva ozbiljnu reformu, zaista. Drugačiji odnos, znanje se promenilo, vi ste sami pominjali, jel? Nije potrebno da repetitivno ponavljamo, sasvim je u krajnjoj liniji, nevažno da li znate sve oblasti vinogradarstva u Francuskoj, eto uzimam taj jedan primer, ili ne znam, rudnika na nekom mestu, ali je mnogo važnije kako se snalazite sa raznim, kako da kažem, instrumentima znanja koje su vam na dohvat ruke danas. To bi moralo značajno da se izmeni.
Morao bi značajno da se izmeni i ta činjenica da ostavljate dosta slobode deci da se razvijaju. Naša škola nekako tera da vi imate jedan odgovor na pitanje koje vam se postavlja. A mi danas znamo da nema jednog jedinog odgovora na mnoga pitanja. Znači, ta fleksibilnost prema znanju, ta fleksibilnost u čitanju sveta u odnosu na činjenice je jako važna. I onda bi dobijali drugu vrstu studenta. E sad se vraćam na visoko obrazovanje. Visoko obrazovanje je trenutno ono što se dešava sa humanističkim naukama. One su pod uticajem prirodnih nauka i jako se svode na kvantitativna merila. I to će znatno ugroziti društveno-humanističke nauke, što se trenutno i dešava. Otud jedna velika reforma po meni je neophodna. Mislite da je Srbija spremna za tako veliku reformu? Pa da vam kažem nešto... Je to mnogo komplikovano, s obzirom da se niko sa tim nije uhvatio u koštac godinama unazad, a godinama unazad pričamo o tome da je reforma u tom sektoru najneophodnije. To je tačno. I kogod da dođe za ministra prosvete imaće jedan veliki problem. Ja, znate li nekoga? Znate zašto? Šta me interesuje? Dakle, imamo često situaciju kada dobijemo ministra, ma iz bilo kog sektora, mi kažemo, aj, kako je, na ovo mesto je mogo sedne neko 10 puta bolje. Da vas neko sad pozove za savjet, da vas pita, neće on tražiti ime, ali vi znate ko bi bio danas odličan ministar prosvete? Pa dobro, to zahtjeva sad da se ozbiljno razmišlja, ali šta hoću da kažem, zašto je bitno ovo što ste rekli, ko bi mogao biti ministar? Pre svega je potrebno odlučiti se koju ćete politiku voditi to, u to ministarstvu. Ako hoćete reforme, onda biste morali da birate nekoga ko je kadar i sposoban da te reforme iznese. Znate, mi prvo izaberemo ličnost, pa onda gradimo politiku. Ličnosti bi morali da se biraju prema programu koji znači dva, tri kandidata sa programima koji prezentiraju, pa onda prema tome šta bi trebalo da bude politika vlade birate. Onda da vidimo i ko će to politiku da sprovede. Pa da. Hvala vam mnogo na gostovanju i sve najbolje u daljem radu. Nada Popović Perišić, dekan Fakulteta za medije i komunikacije. Još jednom tema jutra. Pristalice izlaska iz Velike Britanije i iz Evropske unije proslavile su pobedu na referendumu na raskošnoj zabavi u Londonu uz veliku tortu na kojoj je bila...